pravimo jedan lep i zanimljiv i ukusan slatkiš, vidjet ćete, to je bezgrešni slatkiš od čokolade. Ajde mi odmah da prijenemo na posao. Stavit ćemo vodu, čisto malo kako bi mogli da otopimo čokoladu. Uzet ću čokoladu sa 80% kakao, crna čokolada, bez dodatnog šećera. Vi možete i neku od 70-75%, gledajte to bude bez šećera. Lepo ćemo da izmrvimo, da bude jednostavnije za topljenje. Imamo ovdje još jednu čokoladu, pošto ide 200 grama čokolade, pa ćemo i nju da iskoristimo. Kad razbijem jaja, volim da se poslužim ovako nožem. Kada je voda provrila, spustit ćemo čokoladu. I odmah ćemo mi to da počnemo da mešamo, da ne gubimo vreme, a i da nas ne iznenadi nešto. Kao što vidite, to brzo ide, ne treba veliki trud i nije to neki posao. Evo, to je skoro gotovo. Još malo pa ćemo da sklonimo sa pare. Dok se čokolada hladi, mi ćemo se pozabavimo sa belancima. Ulupat ćemo ih u čvrst sneg. Kada su delimično belanca umućena, dodat ćemo zaslađivač, pošto u ovom receptu ne koristimo beli šećer, dodat ćemo neki zaslađivač. Ja sam dodao eritritol, imate razne druge zaslađivače tipa stevia, ima ih toliko da ne mogu više ni imena da im popamtim. Samo ćemo lagano da sipamo u belance. I nastavit ćemo sa mućenjem. Ok, ne valja ovdje ni preterivati. Belanca su završene, idemo na žumance. Žumance su druga priča, njih ćemo ovako ručnom žicom da umutimo, da se ne bi zavitlavali i prali metlice od miksera. Stavit ćemo sada našu otopljenu čokoladu. Ako nije otopljena, onda ćemo dobijemo neku kajganu sa čokoladom, a mi to ne želimo. Ovako malo četkom pokupite ostatke, iskoristite svu čokoladu. Dodat ćemo i kajmak namaz u sve ovo. Kada budete pravili ovaj recept, ne budite pametni kao ja, već uzmite neku veću zdelu. Ove sastojke ćemo sada sve dobro da sjedinimo, da bi mogli posle da dodamo u belance. Kada smo namirnice dobro izmešali, znači žumanca, čokolada i kajmak, dodat ćemo smesu u belanca. I lagano umutiti. U sve ovo dodat ćemo par kapi ekstrata vanile, malo da da ukus. Dodat ćemo 2 kašike kakao praha, 2 kašičice, to je nekih 10 grama. Ovo je puter od lešnika, domaći sa eritritolom, pa i neka to da neki šmek. Na kraju ćemo sve dobro umutiti. Obložit ćemo papirom za pečenje, imate onaj u metraži, a imate ovaj u likstovima. Rernu smo uključili da se zagreje na 180 stepeni, sada ćemo da izlijemo smesu. Evo,
naš kolač je gotov. Izvadili smo ga iz rerne. Peko se oko 30 minuta na 180 stepeni. Kada se kolač ohladi, ovako lepo ćemo ga spustiti, pa ćemo da uzmemo i da ga isečemo na pločice, možete i na kocke, ko kako voli, ko kako želi. Na kraju ću da uzmem malo mojito nane, da dekorišem, da bude lepše. Možete da prekrijete kolač sa šlagom, možete sa neki kikiriki puterom. Vidite kako to lepo izgleda. Ako vam se svidio recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno. Lajkujte video, delite, pa do nekog sljedećeg videa, ja vas pozdravljam. Prijatno!